Beograd je te večeri bio neobično miran, kao da je grad na trenutak zaboravio da bude glasan i živ, pa su se zvuci sa ulica sveli na prigušeno zujanje udaljenih automobila i retke korake ljudi koji su žurili negde gde verovatno nisu želeli da budu. Alisa je stajala pored prozora i gledala napolje bez stvarnog fokusa, kao da njene oči prate svetlost uličnih lampi, ali njene misli već odavno nisu u tom prostoru, već negde dublje, unutra, gde se stvari ne izgovaraju, već samo osjećaju. Njeno lice bilo je mirno, ali ne i opušteno, jer postoji razlika između tišine koja donosi mir i tišine koja samo odlaže nešto što će se svakako desiti, i ona je to osjećala već danima, iako nije znala da to imenuje. Te večeri čekala je Verana. Njenog verenika. Čoveka koji je u njen život ušao tiho, bez drame, bez naglih pokreta, kao neko ko ne ruši postojeći svet, već ga samo polako prilagođava sebi. I upravo to je bilo ono što je Alisa ponekad volela, a ponekad se pitala da li bi trebalo da je plaši. Veran je uvek dolazio na vreme. Ne ranije. Ne kasnije. Baš onda kada kaže, kao da vreme za njega nije nešto što teče, već nešto što se prati. Kada se oglasilo zvono. Alisa nije morala da gleda na sat. Znala je. Vrata su se otvorila bez žurbe. Veran je ušao u stan onako kako je uvek ulazio. Tiho, stabilno, bez nepotrebnih pokreta, u crnom kaputu koji mu je savršeno stajao, sa licem koje nije pokazivalo umor, ali ni preteranu emociju, kao da je sve što osjeća negde duboko zaključano i pažljivo dozirano. Njegove oči su se na trenutak zadržale na Alisi, ne duže nego što je bilo pristojno, ali dovoljno da ona uvek ima utisak da on vidi više nego što govori. Došao sam, rekao je tiho, kao da to uopšte nije važno naglasiti. Alisa je samo klimnula. I u toj jednostavnosti njihove komunikacije postojala je neka vrsta navike koja je delovala stabilno, ali je u isto vreme nosila i nešto što je bilo teško objasniti, kao da se između njih nikada ne dešava ništa naglo, ali se ipak sve menja. Nekoliko dana kasnije, Alisa je donela odluku koju je odlagala duže nego što je sebi htela da prizna. Ena. Njena sestra. Osoba koja je u njenom životu bila istovremeno i bliska i udaljena, kao neko ko te poznaje bolje nego što bi trebalo, ali ti nikada ne da potpuno istu količinu istine za uzvrat. Pozvala ju je jednog popodneva, dok je stan bio ispunjen onom vrstom tišine koja nije neprijatna, ali nosi u sebi osjećaj da se nešto odlaže. Ena se javila odmah, bez oklevanja, kao da je uvek negde na granici između slobode i dostupnosti. Dođi kod mene večeras, rekla je Alisa. Zašto? Glas Ene je bio lak, ali znatiželjan. Alisa je na trenutak zastala, jer razlog nije bio jednostavan za izgovoriti. Hoću da upoznaš nekoga. Sa druge strane nastala je kratka tišina, ona vrsta tišine u kojoj druga osoba već počinje da gradi svoje pretpostavke. Ok, rekla je Ena posle sekunde. Dolazim. I te večeri, kada je stan ponovo bio osvetljen toplim svetlom lampi koje su bacale meke senke po zidovima, Alisa je imala osjećaj da nešto u vazduhu nije isto kao ranije, iako ništa još nije počelo. Ena je stigla prva. Uvek je stizala kao da žuri u nešto što je već počelo bez nje. Imala je na sebi dugu jaknu, kosu lagano raščupanu od vetra, i lice koje je uvek nosilo neku živost, čak i kada nije bila raspoložena. Kada je ušla, prvo je pogledala Alisu kratko, ali značajno, kao da već u tom trenutku procenjuje njeno raspoloženje. Pa, rekla je Ena. Alisa nije odmah odgovorila. Jer je znala da će sljedeći trenutak promeniti način na koji sve kasnije izgleda. I onda je Veran ušao u prostoriju. Bez žurbe. Bez zvuka koji bi skrenuo pažnju. Samo prisustvo koje se prirodno smestilo u prostor. I tog trenutka, kada su se prvi put zaista pogledali, nije bilo reči, ali je bilo nečega što je Alisa odmah primetila, iako to nije mogla da dokaže ni sebi. Nije to bio osmeh. Nije bila napetost. Bilo je nešto između, kao kratko prepoznavanje koje nije dobilo dozvolu da postoji. Alisa je to osjetila pre nego što je bilo ko rekao bilo šta. I u sebi, bez glasa, samo kao misao koja se tiho uvukla. Ovo nije obično upoznavanje, i bila je u pravu. U prostoriji nije bilo ničeg otvoreno dramatičnog, nijedne reči koja bi mogla da se izdvoji kao problematična, nijednog pokreta koji bi se mogao nazvati pogrešnim, ali upravo u tom nedostatku otvorenog konflikta,
Alisa je prvi put osjetila nešto što joj je bilo teže da objasni od bilo kakve svađe. Osjeća da se nešto dešava ispod površine, nešto što se ne vidi, ali se osjeća u načinu na koji ljudi stoje jedni pored drugih. Ena je stajala blizu stola, blago naslonjena, kao da je prostor nikada nije nepoznat, čak i kada jeste, i njen pogled je klizio po stanu bez žurbe, ali sa nekom vrstom pažnje koja nije bila slučajna, već više kao navika da primeti detalje koje drugi preskaču. Veran je stajao malo sa strane, u onom svom uobičajenom mirnom držanju, ali ovog puta ta mirnoća nije delovala potpuno isto kao ranije, kao da je u sebi imao dodatni sloj tišine koji nije bio namenjen razgovoru, već posmatranju. Alisa je bila između njih, i iako fizički nije bila prepreka, imala je čudan osjećaj da se upravo kroz nju odvija nešto što još nije dobilo formu. Razgovor je krenuo običnim temama, gotovo previše običnim, kao da svi troje pokušavaju da održe ravnotežu koja je već unapred malo pomerena. Alisa je slušala sebe kako odgovara na pitanja, ali je istovremeno pratila pauze između reči, jer je tamo počela da primećuje nešto što je nije davalo mira. Način na koji Ena ponekad gleda u Verana, nedugo, neupadljivo, ali dovoljno da ostavi utisak da ga ne vidi prvi put u životu. Isto tako, primetila je da Veran ponekad zastane pre nego što odgovori, kao da bira ne samo reči, već i ono što će ostati neizgovoreno. Kako ste se upoznali? Pitala je Ena, naizgled usput, dok je držala šolju u ruci. Pitanje je zvučalo jednostavno, ali u Alisinoj glavi nije bilo jednostavno ni u jednom smislu. Veran je pogledao kratko u nju, a zatim u Enu, i taj trenutak je trajao delić sekunde duže nego što bi trebalo. Slučajno, rekao je. Jedna reč. Bez objašnjenja. Bez konteksta. I upravo zato je zvučala kao nešto što je već odlučeno da se ne razrađuje. Alisa je to primetila. I Ena također. Ena se blago nasmešila, ali to nije bio osmeh koji se odnosi na šalu, već više reakcija na nešto što joj je u glavi već dobilo dodatno značenje. Slučajno, ponovila je tiho, kao da proba tu reč u sebi. Zanimljivo, i tu je zastala. Ne zato što je imala šta da doda, već kao da je ostavila prostor da ta rečenica radi sama za sebe. Alisa je osjetila kako je se unutra javlja blaga nelagoda, ne kao strah, već kao intuicija koja još nema dokaz, ali već ima pravac. Pogledala je Verana. On je bio smiren kao i uvek. Previše smiren. Kao čovjek koji ne reaguje na situaciju, već je posmatra kao nešto što već zna kraj. A ti, rekla je Ena, okrećući se ka Alisi, ali i dalje zadržavajući periferni pogled ka Veranu. Da li ti veruješ u slučajnosti? Pitanje je bilo jednostavno, ali način na koji je izgovoreno učinio je da ne deluje tako. Alisa je zastala. Jer nije bila sigurna šta se tačno traži od nje kao odgovor. Ponekad, rekla je konačno. I to je bilo sve što je mogla da ponudi bez da uđe u nešto što nije želela da otvori. Na trenutak je nastala tišina. Ona vrsta tišine koja ne znači kraj razgovora, već početak nečega što se još ne sme izgovoriti. I upravo u toj tišini, Ena je lagano spustila šolju na sto, pogledala Verana i rekla nešto što je zvučalo potpuno bezazleno, ali je u prostoriji ostavilo trag koji se nije mogao ignorisati. Imaš čudno poznato lice. Ništa se nije dogodilo odmah. Nije bilo reakcije. Nije bilo pitanja. Samo jedan kratak trenutak u kom je sve stalo na mestu duže nego što bi trebalo. Veran je polako podigao pogled. Alisa je to videla. I u sebi, bez glasa, pomislila, ovo više nije obično upoznavanje. I prvi put joj je palo na pamet da možda nije problem u tome što se oni upoznaju. Već u tome što se, možda, već poznaju. Ena nije izgovorila ništa više posle toga, ali upravo u tome je bila njena najveća promjena. U tome što je počela da ćuti na drugačiji način, ne kao neko ko nema šta da kaže, već kao neko ko je upravo dobio informaciju koju još ne želi da podeli ni sa kim. Alisa je to primetila već iste večeri, u malim stvarima koje bi nekom drugom verovatno promakle, u načinu na koji Ena više nije postavljala direktna pitanja, već je više posmatrala, kao da u glavi slaže delove slike koje još ne vidi jasno, ali već osjeća da je nešto u njoj nedostaje. Veran je i dalje bio isti na površini. Smiren, uredan u pokretima, pažljiv u rečima, ali sada je čak i ta njegova mirnoća počela da deluje kao nešto što se previše dobro drži, kao da nije prirodno, već naučeno.
I Alisa je prvi put počela da primećuje da ga Ena ne gleda kao običnog gosta ili budućeg zeta, već kao nešto što pokušava da razume, kao da mu traži pukotinu u načinu na koji stoji, govori ili ćuti. Nekoliko dana kasnije, Ena je došla sama, bez najave, ali ovog puta nije bila ona uobičajena verzija sebe koja ulazi u prostor sa energijom, već nešto tiše, koncentrisanije, kao da je odlučila da nešto u sebi više ne ignoriše. Alisa je primetila da Ena više ne priča o Veranu direktno, ali da ga stalno pominje indirektno, u malim rečenicama koje su zvučale kao usputne misli, ali su u stvari bile pitanje. Čudan je način na koji te gleda, rekla je jednom, kao da govori o nečemu beznačajnom. Kako to misliš? Pitala je Alisa. Ena je samo slegla ramenima, ali njene oči nisu. Ne znam, kao da uvek znaš šta ćeš da kažeš pre nego što to kažeš, i to je bilo prvi put da se u Alisi pojavila kratka nelagoda koju nije mogla odmah da odbaci. Te večeri, kada je Veran došao, ništa nije bilo drugačije spolja, ali unutrašnji osjećaj u prostoriji više nije bio isti. Ena je sedela malo povučeno, ali je posmatrala. Ne upadljivo. Ne direktno. Više kao neko ko beleži. I svaki put kada bi Veran nešto rekao, ona bi za delić sekunde duže zadržala pogled na njemu nego što je bilo potrebno za običan razgovor. Alisa je to videla. I počela da se pita da li je to samo njena mašta, ili zaista postoji nešto što ona ne razume u toj dinamici. Posle njegovog odlaska, Ena je ostala još neko vreme. Nije žurila. Sedela je u tišini koja više nije bila prijatna kao ranije. I onda, skoro kao da govori više sebi nego Alisi, rekla je tiho. Ne sviđa mi se kako se seća stvari koje nisam ni rekla, Alisa je podigla pogled. Šta to znači? Ena je zastala. Kao da bira da li će preći granicu. I onda je rekla, znači da ili on jako dobro čita ljude, ili već zna previše, i prvi put te večeri, u toj rečenici nije bilo sumnje. Bilo je nepoverenja. Posle te večeri, nešto u Eni više nije bilo isto, ali to nije bilo nešto što bi se moglo odmah prepoznati kao promjena u ponašanju, već više kao promjena u načinu na koji ćuti, kao da je u sebi počela da vodi razgovor koji više nikome ne govori naglas. Alisa je to osjećala, ali nije pitala, jer je između njih uvek postojala ta neka nepisana granica, da se neke misli ne iznose dok ne postanu dovoljno teške same od sebe. Veran je, kao i uvek, nastavio da se ponaša kao da se ništa ne dešava, ali upravo ta nepromenjivost počela je da deluje kao nešto što više nije samo smirenost, već struktura koja ne dozvoljava da se u nju lako uđe. I u tom trouglu, koji još niko nije smeo da nazove pravim imenom, počelo je nešto tiho da se pomera. Ena je prva napravila korak koji nije bio vidljiv spolja. Nije rekla Alisi, nije pitala direktno. Umesto toga, počela je da traži. Ne agresivno. Ne očigledno. Već kao neko ko ne veruje u slučajnost i sada pokušava da nađe pukotinu u priči koja joj je ispričana. Jednog popodneva, dok je Alisa mislila da je Ena otišla kući, ona je zapravo ostala duže u gradu, sedeći u malom kafiću koji nije privlačio pažnju, sa telefonom u ruci i istorijom poruka koje nije želela da čita kao emociju, već kao obrazac. Ime, Veran. Ništa više. Samo ime koje je počela da posmatra kao predmet, a ne kao osobu. Prve informacije su bile beznačajne. Profesionalne fotografije. Stari profili. Pominjanja u krugovima koje nije poznavala. Sve je delovalo uredno. Previše uredno. I upravo to je bio problem. Jer ljudi nisu uredni bez razloga. Ena je prvi put imala osjećaj da gleda u nešto što je pažljivo sklopljeno, a ne prirodno nastalo. I to je bio trenutak kada sumnja više nije bila emocija. Postala je odluka. Te večeri, kada je ponovo došla kod Alise, nije delovala uznemireno. Naprotiv. Bila je mirnija nego ranije. I taj mir je bio drugačiji. Nije bio opušten. Bio je koncentrisan. Jesi li ga pitala nešto o prošlosti, rekla je Ena usput dok je skidala jaknu. Alisa je zastala na trenutak. Ne baš, zašto i nisam imala razlog, Ena je klimnula, ali taj klim glavom nije bio prihvatanje. Više beleška u glavi. Kada je Veran stigao kasnije, sve je izgledalo isto kao i uvek, ali ništa više nije bilo isto u načinu na koji ga je Ena posmatrala. Ovog puta nije tražila reakciju. Tražila je odstupanje.
I čekala je. Gde si živeo pre nego što si došao ovde? Pitala je Ena iznenada, bez uvodne rečenice, kao da nastavlja misao koja nikada nije prekinuta. Veran je na trenutak zastao. Samo delić sekunde. Ali dovoljan da se primeti. U više gradova, rekao je mirno. Konkretno, nastavila je ona. Alisa je osetila kako se prostor menja. Ne glasno. Nego tiho. Kao pritisak u vazduhu. To nije važno, odgovorio je Veran. I to je bio prvi put da je njegov odgovor imao granicu, nevidljivu, ali jasno osetnu, kao tanku liniju koju nije želeo da pređe. Do tada, Veran je uvek govorio sigurno, bez zadrške, kao neko ko nema šta da sakrije. Ali sada, u tom kratkom oklevanju, u načinu na koji su mu reči zastale pre nego što su izašle, bilo je nečeg novog. Nečeg što nije pripadalo njemu kakvog su poznavali. Ena se blago nasmešila. Ali to nije bio osmeh zadovoljstva. Nije bilo trijumfa u njenim očima, niti olakšanja. Bio je to osmeh nekoga koji je upravo dobio prvi dokaz, mali, ali dovoljan, da ispod površine postoji nešto više. Nešto što se ne vidi odmah, ali što strpljivo čeka da bude otkriveno. Njen pogled se zadržao na njemu trenutak duže nego što je bilo uobičajeno, kao da pokušava da pročita ono što nije izgovoreno. I u tom trenutku, Alisa je prvi put pomislila nešto što je se nije svidelo. Nije je uplašila sama pomisao da Veran nešto krije. Ljudi kriju stvari, to je bilo skoro prirodno, čak i očekivano. Ono što ju je zaista uznemirilo bila je druga mogućnost. Tiha, podmukla i mnogo opasnije. Pomisao da Ena nije tu slučajno. Da ona ne traži istinu iz radoznalosti, već zato što već zna da ona postoji. I da je spremna da ide do kraja kako bi je izvukla na svetlo. Alisa je osetila kako se nešto menja, ne u prostoru, već u odnosima između njih. Kao da su reči koje su razmenjene bile samo površina, a ispod njih se već vodila neka tiša, složenija igra. Pogledi su postajali oprezniji. Tišine duže. Svaka reč je nosila težinu više nego ranije. I najopasnija stvar u celoj priči nije bila istina koja se skrivala. Već to što su svi počeli da je traže, ali ne na isti način. Veran, pokušavajući da je zadrži zaključanu, verujući da je time štiti. Ena, strpljivo i precizno, kao neko ko zna da svaka tajna ima svoju slabost. I Alisa, uhvaćena između njih, sve svesnija da istina, kada jednom izađe, neće doneti odgovore, već promene. A neke promene, znala je, ne mogu da se ponište. Ena nije rekla ništa odmah posle tog razgovora, ali u njoj se više nije radilo o osjećaju ili intuiciji, već o nečemu što je počelo da liči na potrebu da se stvari imenuju, čak i ako će to ime promeniti sve što je do sada izgledalo stabilno. Alisa je to primećivala sve više, ali još uvek nije želela da veruje da se nešto zaista dešava ispod površine njenog života, jer je najlakši način da se izbegne istina ponekad upravo taj da se ona ne gleda direktno. Veran je i dalje bio isti. Ili je bar tako izgledao, ali sada je čak i njegova smirenost počela da deluje kao nešto što ima težinu, kao da nije prirodna posljedica njegovog karaktera, već nešto što se održava svesnim naporom. Ena je prvo počela da traži male tragove, one koje većina ljudi ne bi ni primetila. Pogrešno napisana imena u starim beleškama koje je uspela da pronađe preko površnih internet tragova. Pominjanja ljudi koji više ne postoje u javnim zapisima. Fotografije koje su delovale kao da pripadaju drugom životu, ne ovom koji Veran sada živi. I što je više gledala, to je manje imala jasan odgovor, ali je imala nešto gore, obrazac koji nije želeo da se uklopi u jednu logičnu priču. Jedne večeri, kada je Alisa mislila da je sve kao i obično, Ena je došla sa telefonom u ruci, ali ovog puta bez uobičajene lakoće u pokretima, već sa nekom vrstom unutrašnje napetosti koja je bila gotovo neprimetna, ali prisutna u svakom njenom koraku. Sela je bez mnogo reči i dugo samo gledala u ekran, kao da pokušava da odluči da li nešto treba uopšte da se izgovori. Moram nešto da ti pokažem, rekla je konačno. Alisa je osetila trenutni pad u stomaku, ona je osjećaj koji nema ime, ali ima težinu. Šta? Pitala je tiho. Ena nije odmah odgovorila. Umesto toga, okrenula je ekran ka njoj. Na ekranu je bilo ime. I još jedno. I još nekoliko. Sve povezano sa Veranom,
ali ne na način koji je delovao slučajno ili beznačajno. To nisu bili društveni profili koje bi čovek lako ignorisao, već tragovi koji su bili prekinuti, arhivirani, zatvoreni, kao da su namerno uklonjeni iz vidljivog dela sveta. I najgore od svega, jedno od tih imena bilo je povezano sa nestankom koji nikada nije zvanično objašnjen. Alisa je gledala u ekran, ali je imala osjećaj da ne čita informacije, već nešto što je menja način na koji posmatra čoveka pored sebe. Odakle ti je ovo? Pitala je. Ena je zastala, i... Nije važno odakle, rekla je tiho. Važno je da postoji. Te večeri, kada je Veran došao, ništa nije bilo rečeno. Nije bilo optužbi. Nije bilo direktnih pitanja. Samo tišina koja je sada već imala drugačiju težinu nego ranije. I Alisa je prvi put počela da gleda čoveka koga voli kao nekoga ko u sebi možda nosi priču koju ona nikada nije poznavala. I to je bilo gore od svake svađe. Te večeri stan više nije imao onu istu tišinu kao ranije, jer ono što je nekada bilo mir, sada je više ličilo na zategnut prostor u kome se svaki zvuk odbija malo duže nego što bi trebalo, kao da i sam vazduh čeka da se nešto konačno desi. Alisa je sedela bez pokreta, sa osjećajem da je se misli više ne kreću linearno, već u krug, vraćajući se na iste slike, iste reči, iste trenutke koji sada dobijaju novo značenje samo zato što je nešto u njoj počelo da se lomi. Ena je stajala kraj prozora, ali nije gledala napolje, već u odraz sebe u staklu, kao da u tom odrazu pokušava da zadrži kontrolu nad onim što će se uskoro izgovoriti, iako je već bilo jasno da se više ništa ne može zadržati. Kada je Veran ušao, ništa nije delovalo drugačije na površini. Njegov korak je bio isti. Njegov izraz lica isti. Njegova tišina ista. Ali upravo zato je sve delovalo još teže, jer kada se ništa ne menja spolja, a sve se menja iznutra, onda je razlika između ta dva sveta nešto što postaje gotovo nepodnošljivo. On je zastao na trenutak kada je video Enu, samo jedan kratak trenutak koji bi neko drugi mogao da propusti, ali koji je Alisa sada već naučila da čita. I tog trenutka je Ena progovorila. Imamo problem, glas joj nije bio povišen. Nije bio agresivan. Bio je precizan. Kao nož koji ne žuri. Veran je polako spustio pogled ka njoj. O čemu pričaš, rekao je mirno. I u toj mirnoći nije bilo straha. Samo kontrola. Ena je prišla stolu i spustila telefon ispred njega. Ekran je bio upaljen. Imena. Tragovi. Arhivirani profili. I ono jedno što nije trebalo da postoji, povezanost sa nestankom koji nije objašnjen. Ovo, rekla je tiho, ne može da bude slučajnost, tišina koja je usledila bila je drugačija od svih prethodnih. Jer sada više nije bilo pretpostavki. Sada je bilo nešto postavljeno pred njega. Veran je gledao u ekran duže nego što je trebalo. Ne zato što nije razumeo. Već zato što je odmeravao šta će reći. I to je bilo prvi put da njegova tišina nije delovala stabilno. Već opasno. Odakle ti je ovo? Pitao je konačno. Alisa je osjetila kako je se u grudima sve steže. Jer ta rečenica nije zvučala kao odbrana. Zvučala je kao provera. Ena se nasmejala kratko, bez radosti. To nije važno. Važno je da postoji. I tada se dogodilo nešto što niko nije očekivao. Veran je podigao pogled. Ali ne ka Eni, već ka Alisi. I u tom pogledu nije bilo pitanja. Bilo je nešto mnogo gore. Prepoznavanje. Alisa je osjetila kako je se svet u jednoj sekundi pomera. Ne glasno. Ne dramatično. Već tiho. Duboko. I nepovratno. Tišina u sobi više nije bila deo atmosfere, već posljedica nečega što je već rečeno bez reči, kao da su sve sumnje koje su do tog trenutka postojale konačno dobile pravac, ali još uvijek nisu dobile svoje konačno objašnjenje. Veran je polako spustio pogled ka telefonu na stolu. Ovog puta nije bilo odlaganja u njegovom pokretu. Kao da je odlučio da više ne bira trenutak, već da prihvati da je trenutak izabrao njega. I prvi put nije izgledao kao čovjek koji kontroliše situaciju. Već kao neko ko zna da je kontrolu već izgubio mnogo ranije, samo je to sada postalo vidljivo. Ono što gledate, počeo je tiho, pa zastlu, kao da meri da li uopšte treba da nastavi.
Alisa je osjetila kako i se stomak steže pre nego što je uopšte čula nastavak. Ena nije prekidala. Samo je gledala. Stabilno. Fokusirano. Bez treptaja koji bi je izdao. Nije početak priče, završio je. I to je bio prvi jasan pomak. Ne odbrana. Ne poricanje. Već uvod u nešto što niko od njih nije čuo do kraja. Alisa je tiho progutala vazduh. Šta to znači, rekla je, ali njen glas nije bio siguran kao ranije. Veran je polako podigao pogled ka njoj. I u tom pogledu više nije bilo smirenosti. Bilo je umora. I nešto što liči na odluku da se više ne beži. Postoje stvari iz mog života pre tebe, rekao je polako, koje nisu prestale da postoje samo zato što sam ja došao ovde. Ena se blago pomerila. To nije bio strah. Više reakcija nekoga ko konačno čuje potvrdu onoga što je već sumnjao. Ti nisi ono što si rekla da jesi, rekla je Ena tiho. Ne kao pitanje. Već kao zaključak. Veran je na trenutak zatvorio oči. I taj mali pokret bio je teži od svih reči koje je do tada izgovorio. Kada ih je ponovo otvorio, glas mu je bio niži. Nisam lagao o onome što jesam sada, ali sam prećutao ono što sam bio. Alisa je osjetila kako i se u glavi stvara praznina, ne zato što nema informacije, već zato što počinje da gubi oslonac na sve što je do tog trenutka smatrala stabilnim. Ko si ti? Pitala je tiho. I to pitanje više nije bilo emocionalno. Bilo je suštinsko. Veran je pogledao u nju duže nego ranije. I prvi put nije odgovorio odmah. Kao da bira da li će istina pomoći ili uništiti sve što još stoji. I onda je rekao, nisam čovek koga ste upoznali kao Veran. Tišina. Nije se pomerila. Nije pala. Samo je ostala da stoji u sobi kao nešto što je postalo stvarno. I u tom trenutku, Alisa je shvatila nešto gore od šoka. Da ona nije u priči koja se tek sada otkriva. Već u priči koja se od početka nije u potpunosti govorila. Tišina koja je nastala nakon Veranovih reči nije bila prazna, već teška, kao da je svaka sekunda u sobi postala poseban sloj nečega što više ne može da se vrati u prethodno stanje, i Alisa je prvi put imala osjećaj da ne stoji u trenutku koji se upravo dešava, već u trenutku koji je već odavno trebalo da bude shvaćen. Ena je i dalje gledala u Verana, ali sada više nije tražila odgovore u njemu, već potvrdu nečega što joj je već bilo neprijatno poznato, kao da se svi delovi slike konačno slažu, ali ne na način koji je očekivala. Alisa je, međutim, osjećala nešto drugačije. Ne strah. Ne šok. Već sporo, unutrašnje pomeranje koje nije moglo da se zaustavi. Kao da se nešto u njoj odvaja od priče koje je do sada slušala. Nisam čovek koji ste upoznali kao Veran, izgovorio je on. I te reči su i dalje visile u prostoriji, ali sada su počele da dobijaju težinu koja se širi, ne samo napred, već i unazad, menjajući značenje svega što je do tog trenutka postojalo između njih. Alisa je polako spustila pogled na sto. I prvi put nije gledala u njega kao u partnera. Ni kao u čoveka. Već kao u nešto što joj je istovremeno i poznato i potpuno nepoznato. A ti, rekla je na tiho, ali sada više nije gledala u Verana. Gledala je u Alisu. I taj jedan pogled je bio dovoljan da se prostor u sobi promeni. Alisa je trepnula. Jednom. Polako. Kao da pokušava da razume zašto je odjednom u centru nečega što nije bila njena inicijativa. Šta ja, pitala je tiho. Ena je spustila telefon na sto. I prvi put u celoj priči, njen glas nije bio siguran. Nisu svi tragovi koje sam našla o njemu, počeli sa njim, pauza. Neki počinju sa tobom, u sobi se ništa nije pomerilo. Ali je sve puklo iznutra. Alisa je osjetila kako i se disanje menja. Ne naglo. Već kao nešto što gubi ritam. To nije moguće, rekla je. Ali njen glas više nije zvučao kao neko ko poriče. Već kao neko ko se seća nečega što nije želeo da bude istina. Veran je i dalje ćutao. Ali sada njegovo ćutanje više nije bilo centar priče. Već reakcija. I polako, kao da se nešto u njoj konačno otvara, Alisa je osjetila fragment. Ne ceo događaj.
Ne jasnu sliku. Već osjećaj. Mesto, glas. I svoje ime, izgovoreno u situaciji koju ne pamti jasno, ali koja u njoj postoji kao senka. Ne, prošaputala je. I ta reč nije bila upućena njima. Već sebi. Ena se nije pomerila. Samo je tiho rekla, sećaš se, zar ne, i u tom trenutku, sve što je Alisa mislila da zna o sebi prestalo je da bude sigurno. Ne zato što se istina promenila. Već zato što je konačno počela da je vidi iz ugla koji je sve vreme izbegavala. Alisa više nije mogla da odvoji pogled od njega, ali ne zato što je želela da ga razume, već zato što je u njegovom prisustvu počinjala da se sudara sa delovima sebe koje nije kontrolisala, kao da se nešto u njoj probija kroz slojeve zaborava koje je godinama gradila. Veran je stajao mirno, ali to više nije bila ona ista mirnoća koja je ranije delovala stabilno. Sada je delovala kao čovjek koji čeka da se nešto konačno izgovori do kraja. Te noći, počeo je polako, ti i ja nismo bili stranci. Alisa je zatvorila oči na trenutak, ali ne zato što nije želela da čuje, već zato što je počelo da se vraća nešto što nije imalo oblik, ali je imalo težinu. Bili smo u istom automobilu, nastavio je. Ne kao par, ne kao slučajni poznanici, već kao ljudi koji su znali da će se nešto loše desiti ako ne stignu na vreme. Ena se pomerila prvi put te večeri. Šta se desilo? Pitala je tiho. Ali nije gledala Verana. Gledala je Alisu, Veran je spustio pogled ka podu. I taj pokret je bio prvi koji nije izgledao kao kontrola, već kao težina. Pokušali smo da sprečimo nešto, rekao je. Ali nismo stigli. Alisa je osjetila nagli prekid u disanju. Jer sada se pojavljivala slika. Ne jasna. Već fragment. Ulica. Noć. Neko trči. I njen glas koji izgovara ime koje ne može odmah da uhvati. Nisi ti bio moj verenik, rekla je polako, kao da testira tu rečenicu. Veran je podigao pogled. Ne tada, odgovorio je. Postao sam to kasnije, i tu se sve prelomilo. Jer to više nije bila romansa. Ni misterija. Već posljedica jednog događaja koji je promenio njihove živote. Ti si izgubila sećanje posle nesreće, rekao je konačno. I nisam ti se vratio kao čovjek iz prošlosti, jer sam odlučio da ne otvorim ono što bi te ponovo slomilo. Tišina koja je usledila nije bila prazna. Bila je puna svega što je konačno dobilo smisao. Alisa je polako spustila pogled na svoje ruke. Kao da ih prvi put vidi. I prvi put u celoj priči, nije pitala i ko si ti. Već, šta sam ja zaboravila, Veran je dugo ćutao. A onda rekao, i sve. Veran je dugo ćutao nakon što je izgovorio tu posljednju reč, kao da u sebi ponovo prolazi kroz nešto što nije lako izgovoriti naglas, nešto što se ne priča zato što je zaboravljeno, već zato što je previše teško da se nosi u rečima. Alisa je stajala nepomično. Iako je telo bilo mirno, u njoj se sve pomeralo, ne kao naglo sećanje, već kao sporo otvaranje nečega što je dugo bilo zaključano bez ključa, ali nikada zaista izbrisano. To je bila noć kiše, počeo je Veran tiho. Ne jaka oluja. Ali dovoljno da se sve ulice sjaje kao da su mokre od stakla. Pauza. Ti si me pozvala, Alisa je progutala vazduh. Nije prekidala. Nije mogla, je. Rekla si da si vidjela nešto, nastavio je. Nešto što se ne uklapa, i da moraš da stigneš negde pre nego što bude kasno. Ena je tiho spustila ruku na sto. Po prvi put nije delovala kao neko ko istražuje. Već kao neko ko sluša potvrdu. Došao sam po tebe, rekao je Veran. I nisam bio sam, Alisa je osjetila kratak, oštar trzaj u sećanju. Automobil. Ubrzanje. Njen glas koji govori, nemamo vremena, i onda, prošaputala je. Veran je spustio pogled. Onda se pojavio drugi auto, tišina je postala gusta. Kao da je prostor u sobi odjednom postao manji. Nisu nas slučajno pratili, nastavio je. To je bio dogovoreni susret, Alisa je napravila korak unazad. Ko je to bio, pitala je tiho. Veran ju je pogledao direktno. I prvi put u celoj priči njegov glas nije bio stabilan.
Ljudi koje si ti pokušala da razotkriješ, i tu je puklo još jedno sećanje. Ne celo. Samo slika, Alisa kako drži dokumente. Neko joj govori da stane. I ona ne staje. Ti si htjela da izneseš istinu, rekao je. I zato si te noći bila meta, Ena je tiho rekla, ki nesreća. Veran je kratko zatvorio oči. Nije bila nesreća u klasičnom smislu, bio je pokušaj da se sve zatvori pre nego što stigne do javnosti. Alisa je osjetila kako je se noge lagano oduzimaju od napetosti. Znači, pokušali su da nas ućutkaju, Veran je klimnuo. Da, tišina. Duga. Potpuna. I onda je došao posljednji deo. Onaj koji menja sve. Ja sam te izvukao iz automobila, rekao je tiho. Ali ti si već bila povređena, i dok si gubila svest, rekla si mi jednu stvar, Alisa nije disala. Rekla si, ako preživim, zaboravi me ako moraš, ali ne dozvoli da se ovo ponovi. Ena je spustila pogled. Jer sada je sve imalo smisao. Veran je nastavio, posle toga si izgubila pamćenje o svemu što je dovelo do te noći, i ja sam odlučio da ti ne vraćam to nasilno. Počeo sam ispočetka, Alisa je polako sela. Kao da telo više ne može da drži težinu istine. Dakle, ja nisam zaboravila ljubav, rekla je tiho. Ja sam zaboravila razlog zašto sam uopšte bežala. Veran nije odgovorio. Jer nije bilo potrebe. I prvi put u celoj priči nije postojala misterija. Postojala je samo posljedica jedne noći koja je promenila sve njihove živote. Veran je zastao na trenutak, kao da prvi put bira da li će sve izgovoriti do kraja ili će i dalje ostaviti delove u magli, ali sada više nije bilo prostora za skrivanje iza nedorečenosti. Alisa ga je gledala nepomično. U njoj se i dalje lomilo nešto što nije mogla da imenuje. Osjećaj da sve što čuje ima smisla, ali ne na način na koji je spremna da ga prihvati. Ena je stajala sa strane, ali njena pažnja je sada bila oštra, fokusirana, kao da prvi put vidi celu liniju događaja, a ne samo delove. Mi se nismo upoznali slučajno, rekao je Veran tiho. I nije bilo romantično u početku. Bilo je poslovno, Alisa je blago podigla pogled. Radio sam kao spoljni konsultant za bezbednost sistema, nastavio je. Firma u kojoj si radila imala je ozbiljne rupe u zaštiti podataka. Tvoj tim je radio na analizi internih izveštaja i finansijskih tokova. Ena se blago namrštila. I ona je bila deo toga, Veran je klimnuo. Jeste, i to jedan od ključnih ljudi, Alisa je polako spustila pogled na svoje ruke, kao da pokušava da u njima pronađe trag nečega što bi objasnilo ono što sada čuje. U njoj su se počele pojavljivati slike koje nisu bile jasne, ali su bile poznate, kancelarije kasno uveče, svetlo monitora koje ostaje duže nego što bi trebalo, i osjećaj da nešto u podacima nije u redu, iako tada nije umela da kaže šta tačno. Ti si bila ta koja je prvi put primetila nepravilnosti, rekao je Veran. Nisi to prijavila odmah, počela si da proveravaš sama, Alisa je lagano udahnula. Ne kao reakciju na informaciju. Već kao da je telo prepoznaje nešto pre uma. I ja sam tada prvi put došao u kontakt s tobom, nastavio je. Ne lično u početku, kroz tvoj rad, kroz ono što si otkrivala, Ena je tiho rekla, znači, on te nije upoznao kao osobu, nego kao problem u sistemu. Veran nije odmah odgovorio. To je bilo dovoljno kao potvrda. Alisa je polako podigla pogled. I onda, Veran je kratko zastao. Onda si prešla granicu koju nisi smela da vidiš, tišina. Ovog puta drugačije. Teža. Dokazi koje si našla nisu bili samo nepravilnosti, rekao je. Bili su deo nečega mnogo većeg, i neko je primetio da si blizu, Alisa je progutala knedlu. I zato nesreća, pitala je tiho. Veran je pogledao pravo u nju. Ne nesreća, pokušaj uklanjanja, Ena se ukočila. Uklanjanja, Veran je klimnuo. I tebe. I svakoga ko je imao veze s tim što si otkrila. Alisa je ostala bez daha na trenutak. Ne zbog straha. Nego zbog činjenice da deo nje, mali, duboko zakopan deo, prepoznaje da ovo nije prvi put da čuje ovu priču. Samo prvi put da je jasno izgovorena.
U prostoriji više nije bilo pitanja koja su čekala odgovor, jer su se svi odgovori već nalazili između njih, samo su po prvi put bili izgovoreni naglas. Alisa je sedela mirno, ali to više nije bila mirnoća spolja. Već iscrpljenost unutra, kao da je sve što je godinama bilo zaključano u njoj konačno dobilo oblik i težinu. Ena je i dalje gledala u nju, ali sada bez sumnje. Veran je stajao malo odvojen, kao čovjek koji više ne pokušava da objasni prošlost, već da je konačno pusti da postoji. Dakle, ništa od ovoga nije počelo tek tako, rekla je Alisa tiho. Nije bilo pitanje. Bila je konstatacija. Veran je polako klimnuo. Ne, počelo je onog trenutka kada si odlučila da ne ćutiš. Tišina koja je usledila bila je drugačija od svih prethodnih. Ovog puta nije bilo straha od nepoznatog. Već prihvatanja onoga što je već bilo poznato, ali potisnuto. Alisa je polako udahnula. A šta smo sada mi? Veran je pogledao u nju duže nego ranije. Preživeli, Ena je tiho dodala, ti svedoci, te dve reči su zatvorile sve što je bilo otvoreno. Ne zato što je sve postalo jednostavno. Već zato što je postalo jasno. Alisa je polako ustala. Ovog puta bez trzaja, bez nesigurnosti. Samo stabilnost koja dolazi posle haosa. Ne sećam se svega, rekla je tiho. Ali se sećam dovoljno da znam da više ne želim da bežim. Veran je prvi put blago spustio ramena. Kao čovjek koji više ne nosi istu težinu sam. Epilog, nekoliko dana kasnije, ništa u njihovim životima spolja nije delovalo dramatično. Ali iznutra, sve je bilo drugačije. Alisa je počela da spaja fragmente sećanja, ne silom, već prirodno, kao da je se vraća sebi. Ena je prestala da traži odgovore. I počela da razume šta znači istina koja dolazi u delovima. A Veran više nije bio čovjek koji nešto krije. Već neko ko je konačno prestao da štiti prošlost od onih koji su preživeli. I niko od njih više nije bio isti. Ali po prvi put, nisu bili u begu od onoga što znaju. Posle razgovora, niko više nije ostao u stanu. Nije bilo dogovora. Ni plana. Samo osjećaj da je predugo sve stajalo na jednom mestu. Nekoliko sati kasnije, našli su se u staroj zgradi u kojoj je Alisa nekada radila. Ne zato što je bilo sigurno. Već zato što je to bilo jedino mesto gde su odgovori mogli da postoje bez tumačenja. Hodnici su bili prazni. Svetla prigušena. I sve je izgledalo manje nego što ga je Alisa pamtila, kao da se sećanje uvek širi, a stvarnost sužava. Ovde, rekla je tiho. Zastala je ispred vrata jedne kancelarije. Ruka joj nije drhtala. Ali je pokret bio spor. Kao da ne otvara vrata prostorije. Već nešto u sebi. Unutra, ništa. Prazni stolovi. Isključeni računari. Ali jedna stvar nije pripadala tom miru. Jedan monitor. Uključen, Ena je prva primetila. Neko je već bio ovde, Veran je prišao polako. Nije dirao ništa odmah. Samo je gledao. Na ekranu nije bio sistem firme. Ni podaci. Već snimak. Alisa je napravila korak napred. I u tom trenutku je znala šta će vidjeti pre nego što je pogledala. Video se automobil. Noć, kiša. Sve što su već čuli. Ali ovog puta, iz drugog ugla. Ovo nije ono što si nam rekao, rekla je Ena tiho. Snimak se nastavio. Automobil u kome su bili. Drugi auto koji im prilazi. I onda, nešto što niko od njih nije očekivao. Pre udara. Sekunda pre. Svetlo unutar njihovog automobila kratko trepne. Kao signal. Veran se ukočio. Prvi put bez kontrole. Alisa je šapnula, to nije bio samo sudar, snimak se zaustavio sam. I na ekranu se pojavila jedna linija teksta, niste gledali pravi deo, tišina. Ovog puta drugačije. Jer više nije bilo pitanje šta se desilo. Već ko im sada pokazuje istinu. Ena je naglo rekla, ovo znači da je neko bio unutra, Veran nije odgovorio odmah. I to je bilo dovoljno. Alisa se okrenula ka njemu. Polako.
Bez panike. Ali sa nečim mnogo težim u glasu, šta mi još nisi rekao, i tada je prvi put Veran izgledao kao čovjek koji nema dobar odgovor. Tišina u kancelariji više nije bila neizvesnost. Bila je istina koja je konačno izašla na površinu. Alisa nije skidala pogled sa ekrana, ali više nije gledala snimak, gledala je u trenutak pre udara, u to kratko treptanje svetla koje je sada značilo više nego sve što su do tada čuli. Polako se okrenula ka Veranu. Nije bilo besa. Samo teška, mirna sigurnost. To nije bilo spolja, rekla je tiho. Neko je bio unutra. Veran je zatvorio oči na trenutak. Kao čovjek koji više ne može da zadrži ono što je držao predugo. Jeste, rekao je. Ena je napravila korak napred. Pauza. Kratka. Ali dovoljna da sve postane jasno pre nego što je izgovoreno. Veran je pogledao u Alisu, tišina. Potpuna. Alisa se nije pomerila. Samo je trepnula, sporo, kao da proverava da li je stvarnost i dalje tu. Ne, rekla je tiho. Ali ovog puta to nije bilo poricanje. Već početak razumevanja. Veran je nastavio, nisi to uradila svesno, sistem koji si otkrila nije bio samo praćenje podataka, bio je i kontrola. Ena je šapnula, kontrola ljudi. Veran je klimnuo. Onih koji su došli previše blizu, Alisa je polako spustila pogled. I sada se setila. Ne cele noći. Već trenutka. Ona u autu. Telefon u ruci. Poruka koja nije izgledala kao njena. I pritisak na ekran koji nije bio odluka, već reakcija. Ja sam aktivirala, prošaputala je. Veran je tiho rekao, da. Ena je napravila korak unazad. Kao da se prostor odjednom promenio. Znači, nisi ti bila meta, rekla je. Bila si okidač, te reči su ostale da vise u vazduhu. Teške, konačne. Alisa je zatvorila oči. I prvi put nije pokušala da se odbrani od istine. I ti si to znao, rekla je tiho, gledajući u Verana. Veran nije skrenuo pogled. Jesam, i ipak si ostao, jesam, tišina. Ali sada nije bila puna pitanja. Već izbora. Alisa je polako udahnula. Onda je sve bilo pogrešno od početka, rekla je. Veran je odmahnuo glavom. Ne, samo nije bilo potpuno, Ena je tiho rekla, i ja sada jeste, i tu je priča konačno stala. Ne zato što više nema šta da se kaže. Već zato što je sve što je trebalo, rečeno. Nisu se vratili na staro. Nijedno od njih. Alisa više nije tražila izgubljene delove sebe. Prihvatila je i one koje nije želela da ima. Ena je prestala da traži krivca. Jer je shvatila da istina nije uvek podeljena na strane. A Veran više nije krio ništa. Jer nije imalo šta da se sakrije. I ono što se desilo te noći više nije bilo misterije. Bilo je izbor. Svestan ili ne. Ali izbor koji je promenio sve. Posle svega što su prošli, nije se desilo da se sve vrati na staro, već nešto mnogo tiše i jače. Alisa je naučila da živi sa istinom, ne kao teretom, već kao delom sebe. Veran više nije bio čovjek iz senke njene prošlosti, već neko ko je ostao uz nju onda kada je bilo najteže. A Ena nije ih više posmatrala sa strane, već je ostala uz njih, kao neko ko je preživeo isto i razume bez mnogo reči. Nisu bili savršeni. Ali su bili zajedno. I to ovog puta, svesno. Bez tajni. Bez bežanja. Samo sa onim što jesu. I ponekad, baš to je dovoljno da nešto opstane. Ako ti se priča dopala i želiš još ovakvih drama, zaprati kanal. Vaša podrška nam mnogo znači.